I uvek zovu Isusa u toku seksa. Isuse, Isuse. Da li postoji pogrešnija osoba za zvati u toku seksa? Pre svega čovjek je umro nevin. Ovi ga zovu, on ne zna šta hoće od njega, jebote, znaš ono... Isuse, Isi u fazonu, tata, šta oni hoće od mene? Joj, moje poznavanje seksa je onako poširoko, tata me je spremio kad sam bio mali, dao mi je najgluplje savete moguće. Ja sam radio sa 40 koleginica. Tata, daj neki savet, šta da radim? Tatin savet, koji dan danas nisam shvatio, je samo neka kisne. Rekao, šta, ko da kisne, mislim, tata, znaš, o čemu pričaš? Ja sam počeo tamo da radim sa 18 godina na aerodromu Čada, o čemu? Samo neka kisne. Rekao, može malo opširnije nešto od toga. Prijateljski seks. A rekao, ovo mi već ima smisla, ali istina je